Dragi četvrtaci, dragi drugari, pomaže vam Bog. Evo nas u petoj nedelji vaskršnjeg posta, odnosno na kraju pete nedelje, već je početak šeste nedelje. Približava nam se najveća Hristova pobjeda, praznik nad praznicima, vaskrsenje Hristovo i mi i dalje pričamo o svetosti. Imali ste prilike da čujete već dosta o ovoj temi. Naslov današnje teme je dopunjen pouke svetih. Ja kao veroučitelj, eto, završio sam i bogoslovski fakultet. Pre nego što sam počeo da polažem ispite na tom fakultetu, mnoge pouke svetih sam pročitao. I želim vam od srca da one nekada dođu u vaše ruke i da imate prilike da ih proučavate. Jedna od tih divnih poučnih knjiga zove se Starečnik. Starečnik je knjiga koja je nastala dugi niz godina i vezana jeste za monaški život. Ali eto, ispričat ću vam danas neke priče iz te knjige koja je to od pre desetak ili možda malo više godina prevedena na naš jezik priređena. Zove se Starečnik za decu. Pričamo znači o vrlinama i da nas sveti uče. Pa možda tri najveće vrline koje nam je Gospod predao jesu vera, nada i ljubav. I sve ono što mi radimo, u stvari trudimo se da budemo u ovoj trijadi, u ovom krugu od ove tri vrline. Prva od njih jeste vera, a sve za savršenstva je ljubav. Kaže tamo u tom starečniku da je nekad davno u jednom manastirskom skitu, znači to je deo manastira kao jedna mala kućica gde žive monasi, gde je živeo jedan starac, veoma iskusan duhovnik, pun vere, pun ljubavi prema Bogu i prema ljudima, naravno. Živeo je tu sa jednim svojim poslušnikom, mladim monahom. Oni su se molili Bogu, ispunjavali su svoja poslušanja i jednog dana ga je taj mladi monah tog svog starca pitao dokle oče može da ide vera. Pa on je rekao da vera nema granice, tako mu je odgovorio, i da vera znači može da bude onoliko velika koliko je velika naša ljubav prema Bogu, a pošto je Bog sam ljubav i on je neograničen i beskonačan, tako i ljubav može da uzrasta do beskonačnosti, ali eto, potrebno je imati vere. Mnogo se svidjela ta pouka tom mladom poslušniku, ali eto, pričam i sebi, pričam i vama i kroz ovu priču ćete vidjeti dalje. Jedno je nešto znati, a drugo je to primenjivati u životu. Oni su tako živeli i desilo se da je taj grad, tu okolinu, ta okolna sela zahvatila jedna velika nevolja, pojavila se glad. Inače, ta dvojica monaha, starac i mladi njegov poslušnik, jedno od njihovih poslušanja je bilo pravljanje tih hlebova za sebe. Njima je vrlo malo hleba bilo potrebno, spremili su te takozvane male hlepčiće, prosvore za liturgiju i još malo hlebova koji su im često bili, eto, obroci. Imali su jednu malu svoju pekaricu, male stalaže gde su te hlebove sklanjali, stavljali i uvek su pravili određeni broj hlebova da imaju za naredni dan, eventualno dva. Kako je došla glad, kako je došla nevolja, ljudi koji su kod njih dolazili na utehe, na molitve, na zajednička bogosluženja, na liturgije, počeli su polako da dolaze u taj njihov skitić, u taj njihovo prebivalište i da traže pomoć. Nisu tražili, znali su da monasi nemaju novca, tražili su hranu. Onda je stari monah rekao svom poslušniku da idem da im da, da vidi šta ima da im da, i oni su tog dana imali par hlebova, sve hlebove su im dali. Sutradan su opet napravili hlebove, počeli su ljudi dalje da dolaze, oni su sve te svoje hlebove razdavali, ali nekim divnim čudom i Božjim promislom njih dvojica nikada nisu bili gladni. Međutim, ovaj mladi monah je počeo da buntuje kod svog starca i rekao je, eto, glad ne prestaje, ljudi dolaze sve više, glad će zahvatiti i njih. Oni su imali dovoljne količine brašna, prave hlebove i mislio je da je bezumno, da nije baš ni toliko normalno, da oni sve te hlebove daju tim gladnim ljudima. Starac je samo govorio veliki je Bog, molio se, često i ćutao i nastavio i dalje da deli hlebove ovim ljudima koji su dolazili u nevolji.
Kako je tako vreme prolazilo, mladi monah je bio sve nervozniji, sve više prigovarao starcu i onda je rekao u jednom trenutku, dobro, oče, ako ti dalje nastavljaš da deliš hlebove, ne bi više želeo da naši hlebovi budu zajednički, nego ja ću peći hlebove za sebe, ti peci za sebe i ti daj od svog dela, od svojih hlebova, ti daj. On je rekao, dobro, neka je blagosloveno i narednih par dana zajedno je svako za sebe spremao hlebove i starac je i dalje nastavio da daje hlebove ovim ljudima koji su bili gladni. Monah, iako nije dao nikom hlebove, opet nekim čudnim promislom Božijim i milošću i ljubavlju, starcu nikada nije nedostajalo hlebova, čak je bio i vrlo opušten i uvek je imao više hlebova nego što je imao ovaj mladi poslušnik. Često je se desilo da i ovaj mladi monah zamoli da mu da deo hleba jer ostajao bez ičega. Eto, desilo se nešto što je potpuno neverovatno, da on što je više davao hlebova, starac je imao. Onda kada je monah mladi to video, opet je posumnjao i počeo da se nervira i rekao je, dobro, eto, očigledno ovo da nije baš tako dobro, ajmo i dalje da zajednički mesimo hlebove. I oni su zajednički mesili hlebove, ali su i dalje nastavili da daju ljudima hleb. Glad je nastajala, sve više ljudi dolazilo, oni su sve više davali, ali uvek hlebova bilo čudnim nekim promislom Božjim, eto, kao da je on umnožavao sve ono što su oni napravili. I dobili su, kad god je malo nestajalo brašna, dobili su neki ljudi, dobri su im donosili brašno. Opet je mladi monak počeo da buntuje i rekao je da ovo više nije u redu, ako ovako nastave, na kraju će oni morati napustiti manastir, glad ne posustaje, velika je nevolja, a oni i dalje daju. I bio je vrlo ljut, čak i bio spreman i da napusti starca. I tako jednog dana, negde predveče, njima je ostao samo jedan hleb. I bilo je onako i veliko nemreme i neko je kucao na vrata njihove kelije. I starac je rekao mladom poslušniku da ide da otvori, on je rekao, ma starce, tebi se učinilo da neko kuca, to vetar duva, hteo eto na neki način da odloži taj susret. On je rekao, idi, idi dole i pogledaj. I on je otvorio vrat i rekao je, došla još jedna porodica, traži hleb, kaže, a mi imamo samo jedan hleb. Kaže, idi i daj im ono što treba. A kaže, ali oče, neće nama ništa ostati. On je rekao, to ti je poslušanje. I kako je mladi monah onako potpuno već izgubivši i veru i nadu i onako prilično i tužan i očajan, krenuo da silazi prema toj njihovoj ostavi, toj njihovoj maloj pekarici, osetio je neverovatan miris sveže hleba, pogledao je dole, nikada ta njihova, da kažem, ta njihov mali magacin, ta njihova pekarica nije bila punija sa hlebovima. On je dao to tim ljudima i dalje su ljudi nastavili da dolaze i vrlo brzo je glad nestala i život se vratio u normalu. On je bio vrlo postiđen i posle par dana kada se sve vratilo u red, onako sa suzama u očima i sa pokajanjem, rekao je svom mudrom učitelju i starcu, sada mi je oče jasno do kojih granica može ići vera. Znači, sveti nas uče na prvom mestu ono čemu nas uči naš Gospod Isus Hristos, da imamo veliku veru. Mi se, znači, približavamo nedelji Hristovog stradanja, podsjećamo se, evo sada, u ovu narednu subotu slavimo veliki praznik Lazarevog vaskrsenja iz mrtvih, kada je Gospod umrlog Lazara nakon 4 dana vaskrsao iz groba. I onda sutradan slavimo taj veliki praznik cveti, kada je Hristos na Magaretu ušao u Jerusalim. Ono što jeste tu čudesno, da je njega ceo Jerusalim proslavio kao Boga, slavio ga je, govorio te radosne reči, blagosloven koji dolazi ime Gospodnje, mahali su mu palmovim grančicama. Oni ljudi koji su Hrista mrzeli, oni jedini nisu vikali, to su oni koji su se plašili da Gospod ne ugrozi njihovu vlast, njihovu moć. Oni su ga kasnije, posle 5 dana, osudili na smrt i raspeli na Veliki petak. Ali ono što je zanimljivo, da je taj isti narod koji je vikao takve blagoslovene reči, da je kasnije govorio one isto drugačije reči, raspni ga, raspni. I kažu da se Gospod dvema stvarima čudio kod ljudi. Čudio se veri njihovoj, a kaže možda se još više čudio neverju. Ono što nas sveti uče je da naša vera može da raste jednom uzlaznom linijom i da se nikad ne završava, kao što i nevera može da ide isto u nekom svom pravcu i da ne da Bog i da se molimo
da se pričešćujemo, da jedni druge krepimo u veri i u životu po veri. Znači, vera je osnovna hrišćanska vrlina. Naš simbol vere počinje rečima verujem, naš predmet se zove verska nastava, naša vera je živa vera u živog Boga, to nije samo jedna prosta religija ili nauka o hrišćanstvu, hrišćanstvo je živa vera. Tome nas sveti uče imati veliku veru. Druga priča govori isto o jednom mudrom starcu Siloanu, koji ima mnoge svoje učenike, ali kod njega su dolazi na savjetovanje i mnogi ljudi iz sveta. I bio je jedan pobožni čovjek, Đorđe, koji je mnogo imao veliko poverenje, mnogo volao je starca Siloana, dolazio kod njega na pouke i sve ga je slušao što mu on govori. Međutim, jedno vreme ga nije bilo. Đorđe mesecima nije dolazio, starac se za njega zabrinuo i posle skoro pola godine Đorđe je došao kod starca Siloana, ušao u njegovu keliju i bio je prilično tužan, neraspoložen, čak i ljut. Starac ga je pitao šta ti je, kaže, oči, imam velike probleme. Stvarno, mnogo mi je teško, ali eto, došao sam kod vas da tražim blagoslov. Pa kaže, ispričaj šta se dešava. I onda mu je Đorđe pričao o svom problemu i rekao je da njega, njegov sused, pravi mu velike nezgode, nevolje, da ga ogovara, da mu pravi spletke, da ga je par puta pokrao i da je poslednji put što je pokušao, pokušao je da ga otruje. I kaže, ja sam trpao i slušao sam onda i vaše savete da treba praštati, da se treba moliti, ništa nije dalo ploda. Eto, starče, odlučio sam da ga predam sudu i da se tako rešim svoje bede. Starac je bio jako mudar, znao je da nema nikakvog ploda nekog ubeđivati u neko suprotno razmišljanje. Molio se dok je Đorđe pričao, bio mu je žao što je u takvom stanju, što tako strada, ali onda rekao, dobro, shvatio sam da hoćeš takvu odluku da doneseš. Ajmo pre toga, pre nego što odeš, da se zajedno pomolimo Bogu. I počeli su zajedno da se mole Bogu molitvom Oče naš i počeo je starac Siloan da govori ove čuvene reči Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dug i ne oprosti nam dugove naše kao što i mi ne opraštamo dužnicima svojim. I tu je Đorđe skočio, ispravio je starca, kaže, starče, je li moguće da si pogrešno izgovorio molitvu? Pa kaže, jesam pogrešno izgovorio molitvu, ali ja s tobom ne mogu ispravno da se molim. Mi molimo Boga da nam oprosti ako mi opraštamo. Kako ja da molim Boga da oprosti tebi i meni ako ti nećeš da oprostiš čoveku koji te uvredio? Đorđe je bio vrlo zamišljen posle ovih reči, dobio je veliku pouku, vratio se i dalje je bio ljut, ali mu je bilo mnogo lakše i promenio je svoju odluku. Nastavio je da trpi, ali eto, njegovom, da kažem, ljubavim, njegovim praštanjem, taj sused je sve manje počeo da, sve manje i manje ga je uznemiravao i na kraju je prestao da mu čini zlo. Čak se je došao posle par meseci i molio Đorđa za oproštaj. I eto, desilo se da su se oni u miru rastali i taj sused njegov je vrlo brzo se upokojio i otišao s ovog sveta, a Đorđe je dobio veliku životnu lekciju. Mnogo je zahvaljivo starcu Siloanu, još više je zahvaljivo Bogu, jer je znao da tu mudrost koju njegov starac ima da dobija lično samog Boga i to je govorio i ostalim ljudima. Naš Gospod u Evanđelju, koji jeste onaj glavni nosilac vrline, koji uči sve svete, a svete uči, sveti uče nas, on je govorio čuvenu rečenicu, ko te udari po levom, okreni mu desni obraz. Svojim primjerom je to pokazao na delu. Kada su ga razapeli na Veliki petak, govorio je okupljenima, odnosno molio se svom Ocu Nebeskom za ove okupljene koji su ga osudili na smrt, Oče, oprosti im jer ne znaju šta rade. Nama deluje iz ove naše zemaljske perspektive da je praštanje ludost. Da onom ko nas udari treba odmah vratiti. Nekad kod, u Starom Zavetu je bilo oko za oko, zub za zub, Gospod je donao tu novu vrlinu, tu novu nadu da praštanje ima smisla, ali treba biti istrpljiv. Praštanje je možda jedna od vrlina bez koje ne možemo. Kažu isto učitelji crkve da je jedina prepreka da bi se neko pričestio uz to da bude kršten, znači mora da bude kršten, jedina prepreka i uslov za pričešćivanje je da praštamo svima. Mi praštanjem u stvari pokazujemo tu želju da s nekim budemo u zajednici. Ne praštanje je prekid zajednice. Pričešće znači zajedničarenje. Ako nećemo da praštamo, onda ne možemo učestvovati u zajednici ljubavi. I vrhunac
onoga čemu nas svi sveti uče je ljubav. Eto, mi Srbi najčešće slavimo jednog velikog svetitelja, Nikolaja Milikijskog čudotvorca. Njega slavi pola našeg naroda. On je bio episkop crkve i njegova glavna vrlina je bila ljubav prema Bogu koja se pokazivala u ljubavi prema bližnjima. On jeste bio i zaštitnik moreplovaca i putnika. Mnogim ljudima je pomogao kad su bili u velikoj nevolji. On je bio dete bogatih roditelja, sve je razdelio svoje imanje siromasima i Bog mu je i dalje davao bogatstvo. On je uvek davao i delatno pokazivao tu svoju ljubav na delu. I hteo bih ovde da skrenem pažnju na još jednog svetitelja koji je pokazao i veliku veru i veliko praštanje i veliku ljubav, a on, mi bi možda pogrešno rekli, nažalost, a on jeste mučenik, imao sam prilike da se poklonim njegovim moštima. On ima svoju crkvu ispod gornje crkve manastira Ostrog, iznad donje Ostroške crkve. To je crkva svetog mučenika Stanka. Stanko je bio pastir desetogodišnji u vreme turskog ropstva. Sveti Vasilije Ostroški se tu podvizavao i osnovao manastir Ostrog. Živeo je u jednoj pećini i nakon njegovog čudesnog upokojenja Svetog Vasilija desilo se nakon 7 godina se on snu javljao igumanu, iskopali su njegovo telo na javljanje njegovo iz onog sveta i njegovo telo je potpuno bilo netrulažno. Mošti su Vasilijeve sačuvane potpuno cele, žute, mirišljave i dan danas su u tom stanju. Znači, jedno veliko čudo, veliki jedan svetitelj. Međutim, u vreme turskog ropstva, par desetina godina nakon Vasilijevog upokojenja, došli su Turci i hteli su da urade ono što su uradili i sa moštima Svetog Save. Hteli su da unište mošti Svetog Vasilija Ostroškog, da ih spale ili da ih onako sklone odatle, da se narod više ne bi klanjao svetitelju čudotvorcu. Inače, eto, moram da zahvalim ja Gospodu i Svetom Vasiliju, da nije bilo moštiju Svetog Vasilija, ja verovatno sad ne bi stajao ovde pred vama. Pitanje je da li bi bio živ, a gotovo sigurno i još veće pitanje, i možda odgovor sigurno ne bi bio veroučitelj, verujući čovek. Na molitev Svetog Vasilija, eto, i postao sam i verujući. To je jedno od malih, bezbrojnih čuda koji je Sveti Vasilije Ostroški uradio. Znači, mali Stanko je čuvao ovce u blizini Ostroškog manastira. Monasi su čuli za te namere Turaka i na vreme su sklonili mošti Svetog Vasilija na mesto za koje su samo oni znali, na jedno skrovito mesto. Mali Stanko je tuda prolazio i oni su ga pozvali, pitali, dođi mali ovamo, ajde reci nam gde se nalazi telo svetiteljevo, hoćemo da mu se poklonimo. On je osetio, pošto je to bio pun vere, bio je pun hrabrosti zato što je imao veliku ljubav. Gospod kaže da onaj koji ima ljubav, taj nema straha. Znači, on je hrabar, on je junak, jako je bio u dečijem telu, eto, malo mlađi nego vi sada. I on je nije stvarno znao gde je telo svetitelja i oni su ga pitali, pa hoćeš li nam reći gde je telo? Pa kaže, ja stvarno ne znam gde je telo, ali da znam, ne bih vam rekao. To je Turke strašno iznerviralo. Eto, imali su prilike kroz tog malog dečaka da se trgnu, da vide kakvo zlo čine. On to nije njima rekao ni u nekom mržnji, ni u buntu, nego eto i želje da svedoči veru za Hrista. Oni su stvarno njemu prepoznali jednog velikog svedoka vere. I čemu nas ovde uči mali Stanko? Nije ga bilo sramota da ispovedi Hrista i da pokaže tu ljubav i hrabrost. Pratio je to telesnim životom. Platio je, oni su njega ubili, stvarno su radili strašnu stvar, odsekli su mu ruke. I eto, u crkvi Svetog Stanka i ovih dana se na desetine ljudi, pogotovo u nekim tim letnjim mesecima, krsti upravo u crkvi Svetog Stanka. I nalaze se njegove ručice, isto su ostale netrulažne mosti, one se vide, za razliku od tela Svetog Vasilija Ostroškog koje je pokriveno, i one su isto čudotvorne. Najveći broj svetitelja jesu mučenici. Na grčkom, kada se prevede reč mučenik, kaže se martir. Nama reč mučenik deluje strašno, ali sa grčkog, kada se prevede martir, znači svedok. Sveti nas na prvom mestu uče da svedočimo svoju veru. Stvarno ima veliki broj svetitelja koji su dali svoj život ne želevši da se
odreknu od Hrista. Mnogi mučenici su iz našeg naroda. Ja slavim jednog velikog mučenika, ali istovremeno i pobedonosca Svetog Đorđa Georgija, koji nije bio, eto, srpskog porekla. Sveti Nikolaj nije bio mučenik, on je bio svedok Hristove ljubavi, ali je trpeo zlo od ovog sveta. Uče nas sveti da budemo mudri. Onaj ko je mudar, on može da razaznaje šta je dobro, šta je zlo. I ako se opredelimo za dobro, bit ćemo na strani pobednika. Koliko god da nam se dešavaju nevolje, privremene, Stanko, mali, se crta na ikoni, moli se za svu decu ovog sveta, on je živ, zato što je živ Gospod Bog naš. Otiše u naručje Božije, postoji crkva posvećena njemu, kao što postoji niz crkava koje su posvećene svetom velikom učeniku Georgiju ili svetom velikom učeniku Dimitriju ili svetom Jovanu Krstitelju, koji isto mučenički za Hrista postradao, a da ne govorimo o prvom mučeniku i stradalniku za veru, samom osnivaču naše vere, Gospodu Isusu Hristu. Znači, sveti nas uče da se trudimo, da se molimo, da živimo vrlinski, da budemo dobri. Naš sveti Sava nam je najbolji primer, mnogo o njemu znamo, mnogo smo o njemu pričali, trebali bi da se ugledamo na njega. Evo, snimamo televiziju koja nosi, časove na televiziji koji nosi njegovo ime. Sveti Sava za života je samog sebe mučio da bi što više ljubavi primio u sebe. Dao nam je velike pouke svojim životom, svojim plodovima, ostavivši nam uređenu državu, uređenu školu, ostavivši nam divne hramove, od kojih je prvi manastir Hilandar koji je uredio sa svojim svetim ocem. Ali je on mučeništvo doživeo nakon svoje smrti. Turci su uspeli da spale njegove mošti nakon upokojenja, ali eto, velika pobjeda Božija i Svetog Save je što se na tom mestu gde su mošti spaljene upravo nalazi jedan od najvećih pravoslavnih hramova na svetu, hram Svetoga Save. Znači, sveti nas uče da volimo, da praštamo, da praštamo u nadi, da na prvom mestu verujemo. Znači, koliko je jaka naša vera, velika naša vera, toliko postoji nada da volimo. Mi sami po sebi nemamo ništa, pričali smo ranijih časova da je temelj svih hrišćanskih vrlina to smirenje koje je Gospod pokazao sišavši među nas ljude, ispraznivši se od božanstva. Mi bi trebali da se ispraznimo koliko god možemo, imamo snage. Verujte mi da to i tekako ima smisla. Pričam vam to iz svog iskustva što sam stariji od vas. Uče nas sveti da ne budemo sebični. Najveći naš problem jeste naša sebičnost. Ona nam ne da verujemo, ona nam ne da praštamo, ona nam ne da da volimo. Jer voleti onog lošeg sebe, tog sebičnog ja, to je samo izrugivanje ljubavi. To nije ljubav. Eto, nek ste blagosloveni, da ste radosni, da ste puni vere, nade i ljubavi. Do nekog skorog viđenja.